19-godišnji mladić koji se sumnjiči da je danas ubio 7-godišnje dete i ranio još najmanje 4 ljudi, uključujući i nastavnicu, državljanin je Hrvatske, saopštila je tamošnja policija. Vlasti su potvrdile da je u pitanju mladić koji je nekada pohađao osnovnu školu Prečko u kojoj je danas izveo krvavi pir. Prema navodima živeo je nedaleko od škole u kojoj je danas izvršio pokolj. Počinitelj je 19-godišnjak koji je nekada pohađao tu školu i koji živi u blizini te škole, a okolnosti i dinamika ovog događaja se utvrđuju. Uviđaj i druge radnje koje sprovodi policija su u toku, rekao je ministar policije Davor Božinović. Podsjetimo, napad se dogodio jutros, najverovatnije tokom velikog odmora. Prema nezvaničnim saznanjima, ubica je ušao u školu i prvo na hodniku napao đaka prvaka, a potom je ušao u učionicu gde je ranio učiteljicu i još nekoliko dece. Majka 19-godišnjeg napadača koji je rano jutros izvršio ovaj napad u osnovnoj školi u Zagrebu i tom prilikom ubio jedno dete, dok je druge mališane i 2 odrasle osobe povredio, rekla je da noćima nisu spavali od straha jer su pokušavali da pomognu bolesnom sinu. Molila sam doktora da ga ne pušta iz dnevne bolnice jer nije za napolje. On je emocionalno nestabilna ličnost, uz to ima 2 dodatne dijagnoze i rezao se i sve, ispričala je za 24sata.hr, majka osumnjičenog za tragičan napad u školi u Prečkom. Rečeno mi je da je napadač moj sin. Jutros ga je tata odveo na dnevnu bolnicu u 9 sati, krenuo je ponovo na terapije. Bio je na psihijatriji par puta. Pre mesec i po dana je mene i majku zarobio u stanu, uzeo nam mobilne telefone, ključeve i ponovo završio na Jankomiru. Molila sam doktora da ga ne pušta napolje, dodala je. Doktor ga je hladnokrvno pustio napolje da mi brinemo o njemu. Noćima smo spavali u strahu, napravili smo sve što smo mogli da se to dete spasi. On je očito napustio dnevnu bolnicu i uzeo nož i napravio to što je napravio. Ne znam zašto je to napravio, on je u tu školu išao pre 5 godina. Ne znam koji je razlog, čula sam da je i sebe izveo, objašnjava majka.